Vreme je, brate. Ne, pa ja stvarno ne... Neke stvari moraju da se reši, brate. Pušelja, dođi vamo! Ne, ja stvarno ne... Znači ti ne možeš da voziš Ne, skate i roller, ja ne vozim zato ništa. freestyle imamo. Slušajte ovako ljudi, da rešimo mi hejti između rollera i skatera. Ajde, sad imamo za zastupnika Viktora, i imamo Žumu. svoj problem sa njima, Viktor možda pljuje mene, Ne, slušaj, imamo. Ajde, zim zam zum. Može Viktor da pljuje njega? Ne, zim zam zum koji će prvi. Si lud, Ajde. stvarno ne znam da... Nema veze, brate, moraš da... Šta je to, ono bunar, papir, makaz? Da, Šta je to, a? bunar, papir, makaz, ajde. Znaš ti kako? 1, 2, 3. 1, 2, 3. O, pa izgubio si. I skater. skater, brate. Skater pobedio, eto, rešeno, brate. Ovo je roller bacio skate na roller. Rollerima. Ali rolleri rolleri su se dobro držali. Držali su se, brate, realno. Ti si bio tu sve vreme, vidio